partito. Data 15 marzo, scena quinta, ciak 1, incontro ragazzi, Montenegro, Italia, al muro. Ok. Silenzio. Azia! Trao. Così chi? Kako ko sam ja, da sam ja. Da ti dam ruke. Što? Ko je problem sad? Što da ti dam ruke? Ova kao drug drugu da daš ruku. Nisam tvoj drug. Ko misliš to? Ja ti kažem za jedni put, ja nisam tvoj drug. Ne razumijem čemu to pričaš. A ja ti kažem samo tako. Objasni mi to malo. Kako da ti objasnim? Jasni mi ja to malo. Kažem ti samo jedan reći, ja nisam tvoj drug. Zašto? Zašto? Što je bilo, ne razumijem. Ja ne znam šta ti hoćeš. Ja, ti hoćeš ja da budem tvoj drug? Da. A kad ja ne hoćem? Zašto? Zašto? Da samo tražim objašnjenja, zašto? A ti hoćeš da budem tvoj drugar, a da te jebim tvoja žena? Kako ti misliš tako? Ne razumijem, jasno mi to. Pa ti, ja mislim ti poznaš dio sam. Da. Da. To ti je devojka, tako? Da. Pa to je moja devojka. Kako tvoja devojka? Ti hoćeš ja da budem tvoj drugar, a da jebim tvoja devojka. Nije, to je moja devojka. To je bio tvoja devojka, ali je... sad je moja, ja ti kažem. I jeste moja devojka. I bit će. Nije kako ti misliš. Jeste, tako kako ja mislim. Ja ti kažem tako. Ja ti kažem samo zadnji put. Kao brata, ali nismo brati ni drugar. Ja ti kažem zadnji put. Samo mi objasni sve to. Šta ima da ti objasni? Ovo ću vam pričati. Što je bilo sam tvoje devojka? Tako ko trud, to drugo možemo raditi. Ne, drugar, ne bi od njegov druga žena. Ne, kako ti misliš? Pa to ja pričam. To ja kažem. Ne, ne, ne. Jeste? Ne. Ne, kao ti misliš? Jeste, jeste, tako. Jer ne može to tako. Ja ti kažem, nije kako ti misliš. Jeste. I šta ti tražiš za ovo? Tražim pojašnjenja za ovo. Ti tražiš na šta je to? Da. Ko traži taj nađe, znaš? Znam. Mislite vi da su vi četvorica i da nešto... Šta bre? Čuti. Šta ti... Batali priču. Šta ti pričaš? Šta imaš ti? Ti mali, šta pričaš ti? Smiri me, smiri me. Šte ruke kad ti kažem. Moma, smiri me. Ne, ne, što on pričao? Maš ti nekih problema ti? Šta ti mišaš? Maš ti nekih problema? Šta ti pričaš? Maš ti nekih problema? Šta ti pričaš? Polako. Smireno, samo. Smireno. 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 Hoćete sa mnom da imate problema, bolci? Polako. Smireno. Ti sa mnom da imaš problema? Ko si ti? Da imam sam ja. A ko si ti? Ko si ti? Treba problema. Ti, ko si ti? Ja sam tvoj drugar. Ja sam samo drugo. Da me diraš? Okay, okay.